Novu epizodu Minecraft preživljavanja i kao što vidite skupio sam buken ovih, kako se kaže, ne znam, nije. Idemo napraviti sobu za enchantanje. Nisam sad razmišljao kako ćemo. Treba nam ova lopata. Hajde napravit ćemo od irona. Malo tu dosta irona. Treba nam samo jedna. Ostavit ćemo ove nepotrebne stvari. Tako, još nam treba 2 stika. Tako se. Ajde, ja ću stopirati epizodu dok ne uradim kako ćemo. I evo, napravio sam ovdje enchantment table jer nije se dalo dole kopat. I to je to sve bilo za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!